E, a kaži mi ti, studiraš u Beogradu ili radiš? Pa ne, mislim, pošto kao autostop i to. Jel inače ideš autostopom? A jesi udata, jel imaš dečka? Alo bre, majmune, pa kuda voziš, što? Okej, ne brini se, vozim dugo ja već. Kakav ti je ovo auto, bre, uopšte? Na što ovo liči? Pazi, čekaj! Pa skoči! A jebote! Vidiš da se plaši! Jel radite jogu vi? Molim? Jogu, da li radite? Ne, ja radim u državnom preduzeću. A se bavite meditacijom možda? Ne, to je sekta. To vam je jako bitno, verujte mi, toliko vam je to bitno za duhovni, za psihički razvoj, emotivni da ne spominjem. To je u biti mojoj srži, ja sam samo kanal. A vi to, time se bavite? Ne. Ej, i zamisli on meni što kaže. Priča mi sve vreme o tome kako je on zaljubljen u mene. Ja ladno vidim da lajkuje neku veštinu juče. Pitam ga ja, ko ti je ta majka i ono, dokle ti misliš mene tako da zajebavaš? Kao, ne, srce, ti si mi najvažnija na svetu, ja tebe najviše volim. Evo ga, javio se, vidi. Svašta sam mu napisala, znači svašta sam mu, znaš kakve sam u stvari napisala i ipak se javio, znači da me voli. Da, sigurno. Samo kanal, ja sam Vegas. Ja sam Tana. Da. Ja sam kanal. Ja sam prosto kanal. Na mene. Na koga? Znaš što može? Tipa, jogin. Ha? Kao jogin. Jogin? Pa ne, kao prije... Ali ti radiš jogu? A, da.